Ajde, završit će se, nađeš. A evo, čekajte. Evo ga. Je li to to? To je to. Da. Pa dobro, evo vidi. Galatasaraj i Alanija mi došli. Da. Dobro, evo sad. Sad još čekam Hertu. A ima si igre još pola čuke. Pola čuke, to je rešeno. To je rešeno još da mi dođe Duisburg, a tamo imam dojavu, jer tamo radi muž od ove kaćine Dragane. On radi tamo u klubu i znači linije po terenu. Kakav brat! Pa nego... I nisu ga izvalili? Ma, vide oni kako on radi, ali njima tu nešto nije jasno. A on čovjek radio kao pudar. A u tokom zime kredom obeležavao dokle se prostire vašar. I on, kad on izvuče liniju, kao pudar, pa nema te CNC mašine koja to ima. To kad, razumiješ, ti kad ispečeš zanat kao pudar, tu nema. To je oko precizno, to je... Ne, znaš što je pudar? Ne. O, jebem te, omladino, pa je znaš nešto ti, bre. Jer znate vi nešto, sine, pudar. To je čovjek koji nadgleda vinograd. Ide ovako i gleda. I njemu je sve pod kon... Njemu je... On je u treningu da mu je sve u vinklu. A vinograd to ono što meri koliko vino ima gradi. Tako. Jo, e, aoj, Safete, joj, vrati se, srobije, sve ti je oprošteno. A teško je će on skoro. Eno, prodao auto, upravniku zatvora. Koji bre, koji on, da nije onaj VV, šarano nešto je završio pod cisternom. Tog. Kakva legenda. Reku mu da ako postiš, smeš samo šarana da voziš. I ovaj odmah uzao. Sad ima produženi boravak, all inclusive. Pa da, talenat. Majstore, što je? Ne radiš ravcik. Što si ne radi? Pa ne radi, ja sam odvrtao, a on zateže. Možda je zapeklo. Tebi je, sine, zapeklo mozak. To je mini Moritz, bre, ima kontra navoj, razumeš? Engleska, sine, kontra navoj. Daj vidi, majke, ti šta mi Englezi rade. Vidimo, i ako mi ne dođe fulan, tako ću sam morati da počnem da radim. Jer od ovog bilmeza nema... Daj mi to vam. Daj mi, ajde. Idi, ajde, idi, molim da te ne gledam. A sutra? Sutra dođe, ajde, beži. Joj, da bar Mikicu oče mi puste za vikend, bre, da mi završi ovog mini Moritza. Vislat! KSNM Vislat! Tešik! Bajbuka. Stiže rap senzacija kakvu polusvet još nije video. MC Iron Mike. Dolazim iz samo pakla gde je scena mnogo jaka, utvorio sam zanat, peko tu sam da bi vam svašta rekao. Prevalio sam bruku svega preko leđa. Zatvor je jedno ogromno iskustvo. Upoznao sam mnogo divne ljude i mnogo zajebane ljude. A planiram da se ovo probam u nekim od reality programa. Sebe vidimo u budućnosti na nacionalnoj frekvenciji, a možda čak i da se bavim politikom. Ali prvo ono u čemu sam najjači, a to je rap. Mikice, sine, dođi da te... Čibe, debeli, jemo radi šrafciger, bre. Da te zagrlim, šta mu je, bre? Promenio ga tvora za izgleda, postoje rap ubica. Prava mašina štampa rime. Aj, dogovorili smo se da mi uradi za šljivik u pola cene, generalku. Hvala ti, brate, ajde što si me izvukao iz zatvora na vikend, a neka ova sisa debela što neće da se javi na telefon, a neka nek se zna ko je brata sačekao na vratima pakla. I hvala ti još jednom, brate. Hvala ti, mnogo ti hvala. Ništa te, brat, mi smo reperi tu da se pomažemo međusobno. Mikice, imaš nešto za mene? Imam, brate. Poslao ti Safet. Brown Okio. Ujebate. Sa svim kontaktima. Kaže da mu čuvaš plac.
Još nešto. O, kaže, neće da mu se vuku repovi po zatvoru. Dobro. Hajde, beži. Idem ja ovo da potopim u sirće. A kako će sad Safet da telefonira? Prošvercovat će u Mikica fiksni sad kad se bude vraćao za vikend. Ma idem ja nazad za vikend dok ne snimam album. Imamo projekat, novi band. Jo. Iron Mike Feat, Ice Negruti. Ko je ovaj? Pa Feat. Ko? Iron Mike Feat, Ice Negruti. Sad ste trio. Nije, Feat izašao iz Tvorza isto kad i Mikica, pa smo ga pokupili da ne ide busem bez veze. Ja mislim, Mikica, da smo se u kolima dogovorili da se ipak zove Ajsni Grutin Feat Iron Mike. Pa, meni nikad nije bilo važno ko je prvi, drugi, treći, ali mora da se zna ko je bio u Tvorzi, zato će biti Iron Mike Feat Ajsni Grutin. Bio si ti u Tvorzi, ali neće moći to tebe. Treba da radiš lav cigara. Čekaj, Miki, kakav rešan? Aj, momci. Polako, ovo može da se reši samo na jedan način. Vislat! KSNM, Vislat! Mikica je glavna pizda i zatvorska trolja. Jebo ga je ko je stigo, čmar mu je košolja. Ajmo Miki, ajmo da te čujemo sad. Nije tačno šta se priča, to su samo laži. Zontali su svi od mene, stajao i mirno kao na straži. Bože. Red je bio do klozeta kad se Miki šuri. Došao čovek preko žice i onda mu turi. Na najjačeg sam uvek išao, nisam bio sisa. Pamtit će me ujvi teki, a boga mi i klisa. Kada prže Miroslava, red je do salama. A uspuhu zevno ko postojinska jama. U sfinkteru sad Miki, kilogranja švera. Ljabina mu ogromna kao garsonjera. Nije bio lat počuke ukupno u Tvorza. Izašao pre mesec dana, niko da ne dozna. Laže da je u CZ-u i da tamo vene. I da mi radi Hondu u pola cene. Pa ne, moj Ajspa, nismo se tako dogovorili, smo rekli da ja pobedim. Izvini, vrate, ponelo me malo, evo. Hranislave, dogovorili smo se da ga vratim na fabrička podešavanja i onda mi radiš Hondu generalku, a? Ja šta, brate, sve kako si rekao. Ajmo, Iron Majke, alat u ruke, pa da vidimo kako radiš šamcigir. Izvolite. Bufete, možeš da uradimo jedan trep ti i ja, a? Nebula, Feat, ludilo. Trepićko kuće, ima bre da gori trending. Pa može, samo ja sam malo ispod struce. Pa još bolje. Nebula, Feat, Moler, idemo! Nebula, Feat, Moler, idemo! Ne.